Nenada DJ Neša tu From Brisbane, tu radovanje. Ajde bre. Oj, Srbijo. Ama! Sam gledao kako vreme menja ljude, politika je lomila snove, gasila mnoge pute. U Srbiji sam sazreo, video i dobro i zlo, al znao sam da moram dalje, da stvorim nešto svoje, što posto. Nije bilo lako bre, al srce nije stalo. Kad je bilo najteže, obraz se nije prodao. Nosio sam u sebi sve što su moji učili, da pošten čovek ostaje ono što su preci ostavili. Vraćam se jači, to svi dobro znaju. Krv mojih starih teče mi u dahu. Srbija me zove, gde su moji koreni. Radovanje živi, zauvek u meni. Srbija me zove, radovanje, radovanje, radovanje. Vratio sam se tamo gde se novi život gradi. U Australiji našo mir i dane malo slađe. Upoznaj svoju sreću iz Republike Srpske. Najbolji izbor u životu, oči moje najlepše. Podarila mi dva anđela, dva najlepša deteta. U njima žive ljubav, vera i snaga predaka. Kad ih pogledam znam zašto se borim svaki dan. Za porodicu, za korene, za ono što ostavljam. Nisam rođen tamo, ali tamo je počela moja priča. tamo gde su moj otac, moj deda i moj pradeda ostavili trag. Radovanje, moja krv, moje ime, moj put. koreni zovu, vrati se. Vraćam se jači,